naša, dragi gosti. Kako ste? Dobro nam došli, ja? Hvala lijepo. Nešto novo nam kasnijete. Malo vas kritikuju ovde. Pa to pitajte. Sad se morate ispraviti gorda, znate. Pa doželjuju i kuma pitati. Sad će vam, u kojom su vozilo? Ovaj sljedeći vozilo, ja sam jutro suseda bio spravo. Želi da vam bude sa srećom. Dobro nam došli još jednom. Ajde, Čivo. Gde, vi hoćete Jega ili Terakić? Šta? Uzite, ja nešto. Zamestite. Gde i vi isto u ovu, tamo. Slobodno, uzmi ba to što si pošao, slobodno, uzmi ba. Ajde, ba. Krpiš pa. Može malo, uzmi slobodno. Evo, kako ste, dobro? Evo, zamestite. Pare. Na tasu se pare ostavljaju. Hvala vam, puno vam hvala. Polako, sačekajte. Pa vidjeti ispitati situaciju. Ja moram pitati domaćina ili ne možete. Ne vidim, morat ćete se malo potruditi. Lako će nas domaćina, ja mislim da sve s tom će biti teško. Ajde Valentino, sjeda. Dobra ti zastava. Jo. Ja, dupla. Jebi ga, mora pojde. Neka, neka. Tuka se tako. Aj polako, vidimo se gore. Hoće domaći nazdraviti ili ljud? Jel to domaći? Ajde, ajde nazdravimo ja. Da upoznaš čovjek, je veršio. Miljana, drago mi je. Brother, to je od tega znao. Ovako kume malo tamo, tako da se to... Smijem ja ovdje dobiti samo 2000 svara. I četiri ako ima. I 5000 možda. Pogledaj poljane čovječe moje. Smira. Evo da ja pomladim kuma pa će dolazi. Doženja obavezno, a ovo i drugi... Ako hoće. Ako hoće. Pa nemojte ići blizu ograde, sad ćemo mi to pokraviti. Tu je se njeli. Ne, oj. Evo izvolim. Čekali mene, znači. Svi čekaju mene. I vi morate tako kod mame. A otišao je već. Idi, ne spate ovi ljudi. Ja, ja. Znaš gdje su, pregledu nam. Sam neki. Ide lako, da. Sam da se ne Samo malo, komšija. Izvini, bogat, da uspijemo snimiti.
to je čekalo, mi ovdje tako je hladno. Ajde, baš uvodi, gdje? Neće. Ne mogu, ne mogu. Hvala puno. Hvala vam. Želimo lijep provod, vidimo se gore. Evo Gorane, kava. Živjeli, živjeli! Kao meze. Uzmi se! Uzmi se! Hoćete nešto? Sreća pa nije vruć. Da neće, pa nešto ni poznaje. Dobro. Pa i vi u svakom danu. Vi u svakom pješci. Viš kak nam je dobro. Gledajmo špiti ide. Kako ne moreš, daj. Daj, daj. Znaš šta? Ako si istakla, žena će vruć. Jel ti mama došla? Ako si istakla, vruć. Samo kako ste na restoran, dobro? Jesmo, Boga. Ste se malo umorili? Evo prvo uzmite nešto za publika. Nije, i Jegar i Rakija. Eto, Jegar je tu. Ja hoću, hoću, ja imam. Rakija, je to normalno da samo kondukcije pije? Smije li vodat? Vodat se sad, na bajinu. Hoće dugi. Ako hoćete Rakijicu? Vodat, vodat smije dugi. Hvala, hvala. Ako to da je imao. Da bo dođu uvijek dolazi po jednu pa ajde mi ćemo sad, ja sam si kontra, što mi še mi dobalo, ko ne bi odnao. A dobro, ja da vratim se malo. Neka, neka, hvala vama. Tako, dobro. Lela, nemoj više si. Dobro, to je samo malo uporadno. Dobro, da ja što kopio. Ajde Hvala vam, dobro imate god. Čekaj vam. Dobro, dobro. U vas je veselo, vidimo.
šefe, kak si šefe, jesi dobro? Jesi dobro? Tako dobro? Kaže šta se vam? Evo, evo, Jegerčić, rakijić, šta hoćeš? Nešto uzme malo. Ovo uzmite rakijić. Ne pišu, ništa, okej, okej, okej. Tako dobro, vidi, ja se, ajde. Čekaj da se gore. Poštovani, kako se nešto dobro? Dobro sve. Samo malo. Ovo je ti smo temio teren. Imaš gore parking negdje? Ne znam. Gore okreni se i uvedme tada da se sporazumiš. Aj vam ćemo na uđu. Polako, ne žurite se. Samo čekaj, moramo sačekati. Hoćemo čekati ostale. Čekaj sad. Ti ćeš sa nama, i ti. Evo, ja plinjski. Ti s njim vidio možda ređe još. Vidio nas kod Knjume Voje na svadbi. A kod je, on će bio kod Kristine. To je Milka, upao nam je čep, upao nam je čep, da štedimo neki. Da štedimo neki. Sad ti me nisam lampi upao, ja bi te platio. Ne, imao svoj problem, jedan bio je sudar. Ja vidio je Asim, evo. Kume, imate veliki minus. Ja im govorim, bio udes, oni ne vjeruju. Bilo je, bio je sudar neki, preusmjerili nas, tam preko ovih krivla. Unač, evo, malo kasnije, malo. Ja se nadam da mlada, ako drži... Mlada si je pobjeva, pa ti sad ne bađa. Dođe bit, mlada, neće bit, to je. To je na drugom štapu, rođo, sad, nešto. Nešto vi došli, pa... Ćemo kući, ali ćemo joj pove. Ne znam, kume, gdje vidite mi, još ovu štaču. O, je vidio ove šakovnice. Dok još nisam ovaj... A ne volim je bađa, ovo je. Evo, ti vidi kume tamo, ako to, šta, kako... Daj, moramo probati kuma, kakva je. E, upao nam je čep. Ja sam čuo da si ti nestaoš. U rakiju. Upao nam je čep u rakiju. To je kriva informacija. Možda neće ići rakija, mi sedimo. Pa? Kome rakiju? Tavi, ja si ko rakiju. Na tašu to ima. Nešto prazno. Ima, ima. Ne, to je lagana placka. Ne znam,
Donji je sve, eto. A dobro, pusti. Šta treba? Znači sve propalo, za vas. Ajde, tamo glavni kum. Vi prvi ja, za vam. Ja ne znam ni gdje je, šta? Ajde, vi nama prvo da. Evo, dobro, malo. Ajde, prijove. Dakle, samo sam. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim. Neću ja djeti, Baja! Baja će pjevat! Baja! Ode vama, dođe vama, nemoj da neko odmah. Slavo, slavo, slavo! Ja ću, ne damo! Ajmo, zapotekni ti jedno da, najbolje znaš. Ajde, ajde! Gdje je mlaženja? Objegu. Ajde ti kroz, što je učinio. Ovo, ovo, ovo. Maš, kako, punac, jel ga? Ja. Ajmo, zapjevate, jače to, jače. Koji, šta? Koju će? Ajde, jednu. Ajmo, koju znate? Koju znam, gdje je punac, ovo je čubok. Ima ovaj čubok se ovdje ređe. Svi čubok, da rođe, pjevaj. Slabo, slabo. Slabio si ga jučenje. Pjevaj, jebe. Crkva juče, e, sino. Čula, jedan, Čula ona kad su mi na previlama bili. Ja. Zika, u crkvu i et. Ajmo, kure, da počne. Aj ti, Goran, zapjevaj nama jed. Ajde, ne znam, pjeva ovo. Ajde, pjeva ovo. Ja mogu za ovo ništa, kure, za ovo zapjeva. Probaj. I ona će sama ići nikako. To ćemo vidjeti, ne znam. Nemojte mu miješa pare, izgubi se kad... Ajde, započi sam, mi ćemo nastaviti. Ja. Mi ćemo nastaviti. Koju ćemo igrati? Neka, još ovo. Ajde, zapjevaj ti jednu jednu. Zapjevaj ti jednu pa... Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Ja se to malo! Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Evo, kum, zovu, slovo. Kume, šta će, mojem kasniji premer. Mateja, sad ćemo se i mi spustiti na hodnik, da mi je lakše izaći. Ja i prije toga ima ova lažna. Uglavnom... Ide prvo lažna nekam lažna. Ja, bit će jedna. Dobro. E, ostavite malo. Kume, šta će, mojem kasniji premer. Daj, bolave, jebo. Simaš tu. Mada nam nije kasniji. Probaj ti ovako, ovo je faul. Ovo je bolja. Ovo nije faul. Ne vidi. Evo, bolje razumiješ u pare. Jedna valja. Ne vidi kakav je ovo. Mi se čini da je ovo faul. I ovo faul. Aj ti meni ponesen lan piju pa nek bude ovdje gdje hvala. Ja sam inženjo majke. Nije valjda je ovdje. Ja sam. Dugo ste putovali. Dugo ste putovali. Pregovaramo da. Pa ja. Dugo ja smije brati. Evo ćemo sutra. Nema sutra. Ko zna da si nije i kuma. Onak misli i žen. Nema sada dok prije to ne rišimo. Prije. Ja ćemo kuma. Ja sam ženi s prvom koja pristane. Ja nisam siguran da je mlada tu. Pa. Debelo ste zakasnili. Zakazao, jel? Ovo će biti vaše, ovo će biti nama, pa da mi pjeva. Ajde, živio. Kugalane, živio. Nek malo mekša. Ima još malo pivu, ima zaljeva. I ovom jedno pivo, nema, ništa izlaz. Malo mekša je, malo jebe. Mi žezno jebe, ti kruj izlaz vani. Ajmo. Pomekšaj kume, ba jebe. Gleda, makar mi do vrata, pa onda... Nemojte, nemojte dalje, nemojte dalje. Da mi dođe, problem je. Ja mislim, nemojte dalje. Ovo je problem. Problem, nemojte dalje. A šta je bilo, šta slavo nešto? Daj mu faul. Ja nisam siguran da nam je mada u
Imate veliki minus, sem ste debelo za kasnije li jem. Nisam ja živinić, ja sam vaš uvijez. Dobro, evo, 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 pojte da to uvijez, da sam vaši imaj najgore. Ne, najgore, šta je? Najgore, šta je? Ja ne znam gdje više udara. Čekaj, sad ja ste, evo, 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 mate. Evo, hvala, evo, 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 slaba nešto ti je u rišenju. Ne vidimo stolariju. Ajde da vidimo ko će. Ne, stolariju da vi nešto ne vidimo. Ej, ovo počerajte. Malo počerajte. A uzavaj mi kume. Ej, nema stolarija da vidimo stolariju. Nemojte vam ići, ba, tamo. Nemojte se možda. Ruču, ode makar. Sve smo potrošili. Nismo možda govorili, ba. Ne, vidimo. Para u lole brade, kad ne stane. Ima u lole. To je završavajte to, bogati ljubi. Da ćemo Igore, vidiš ti ovaj. Nema šta nek pojačavaju, ba malo tam nebo. Neko deblje. Neko deblje. Kume, moraš to deblja čistu kume. Gdje radio te bolke? Evo ovaj bosanski. Ovo ti je sve fauš kume. Sve fauš, evo. Odjednom riješio. Ja mislim da je dosta bilo da bilo. Sito je ovo sve. Sve to nešto, sitno. I za Merkeva. Niste valjda mislili za siću dobiti mlad. Nemo vaće, mate! Eta ta žuta, ajde, baciko, evo kume žuta, evo! E, kume to riješi većeno mi. Nemoj kume da dođemo do vrata. Ajde, redu sad. Baca, ja, ajde, rodan ti ljubi. Zavite vam nema, dalje. Evo redu, čuj, tu je redu to. Ja znam kako se čale. Pa zavit ću te. Nije do mene, opet nije do mene. Opet nije do mene. Pa ne daj, evo. Ne znam, šta će kume da. Opet nije do mene, eto, šta će. Nije mlada pjesma da košta, pa ne stavlja. Tako je, čekamo vas tri sata. Hoćeš od ti zapija se. Možda mi na cestu. Mladu maglu topi da jelom. Kad popijem zapijam rusa, možda. Ej, ohladili smo. Neću u kući, neću u kući, neću ni na posao, neću ni na posao. Joj! Hoćemo je izvaditi ili neće? Nemre, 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 nemre. Kačka je malo. Ja mara, ukuće da odšla. Nijem došla, nijem došla. Nijem došla, čekaj. Čekaj, polako. Polako, polako. Samo, nemojte. Nemojte se gurati. Evo zvona, ovdje, ovdje. Nemojte se gurati, jer je. Neko da zapinju, treba pošava. Zapinju, zapinju, rođe. Ne, vrat 20 eura za pošava. Nema je ništa, vraća. Evo, samo davaj vam, davaj još. Vrat 20 eura za pošava. Nemre je tako rođe. M debelo kasnijte nam... Eto, eto. Koliko kasnijte? 20 minuta. 20 minuta. Sad, vremena je. Ne može tako. Pa ja ne volim tako, ne volim tako. Kako ćemo onda vratiti? Ajme ti zapijati. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Doved sestru i da te više nisam čuo. Evo sad, da. Nije do njega, do mene je rođo, nema. Rođo! Do mene, nema. Ti sam ne plaće. Ja sam glavni, nema, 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 ništa. Još ništa. Te, Đuri su glavni. Ovo, ovdje u kuću, a vi kako ćete? Kume, šta će? A moram i uš, tamo sjest, moram. Ja, makar tamo. A, nema još. Jeste platili dovoljno što kasne, a? Pa ne, pa ne. Platili dovoljno što kasne. Da, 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 ne moramo tako, pazi. Preplatili smo. Ne možemo tako, em kasni. E, samotaj. Evo, koji zvučem, koji zvučem dajem. Evo, samotaj. A, dobra, dobra. Šta ćemo? Gdje rađe ove, evo. Ostalo im. Sve su jaki ljudi. Ja neće plaće, pa i nu, bro. Eto, vi. Ja sam isto. Vrati, ja, ja. Gure u nama ovdje. Sve viću živinčani, ovo, živinčani, ono. Ajme, pa. Za mladu, sve. Ajme, sve. Ajme, sve. Evo mi popiti kući. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. Ne spiča, evo. Doće mi kasnije, ok. Doću, kasnije. Doću, kasnije. Evo, kasnije neće. Neće, neće. Neće, neće. Neće, neće. Imam svoju. Kačemo sad. Ja imam.
ništa, da vidim što ga ćemo navezati. Maja! Hajde, izved nekog. Gde nek izvedu mladu? Izvedite nekog, hajde, pa da vidim. Neko ume nekog. Pusti dva lapu, pusti dva lapu, ako izađe, izađe. Ako izađe, šta ću ja sad jedeti? Dva lapu, dva lapu. Neko izađe, da vidim. Nemoj tri put kuca, dva lapu. Nema niko, kume, šta ćem? Pa idemo mi šest, idemo mi do šest, jedna muzika. Ima muzika, ima pića, ima, ti kući. Miro! Miro! Eva, ti si glavna, još jedna. Samo podebljajte i... Kako ćete nas skiti, ja, da idemo, ja. Da ćemo podebljati čipsu. Nek podebljaju i... Onda shvatimo priču. Udaje se moja kći. Dobar ovdje, ne paže duba. Samo moje srce pati. Idi kćeri. Ište se javi na pravu adresu, ja imam ključ od tih vrata. Gde puraš ti onda? Da ste vi sa njim pregovorili, bilo vam lakše. Da ste sa njim pregovorili. Udaje se pojane zimica. Više noćas veseli. Gde vlado pio? Kume, ključ je u bravi, kume! Ključ je u bravi, kume, pa ti! A sad na nova ne da! Nemoj ti, zete, vada ključ, ništa! E, da ovako štam, tamo! Nemoj vada ključ, ništa! Kako zapinju vrata? Vrata, nemoj da više se znojim! Nemoj te više ljuč, da mokaj! Popet za ključ! Nije mi ima ključ! Jesam, ima ključ! Urma kad popit su! Ajde, da popijem su! Ajde, ješ, vreja veze! Jesu živinče! Ne malo to raširi, da vidimo ga sad! Ne malo to raširi to! Ajde, digni gore, digni gore! Sito su dali rađe! Širi da vidimo koliko sito ima tu Izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te pustim, hoću da ti čujem. Gdje? Gdje?
A ljubi zove kuma. Tu je kuma. Ovo je pilat je kuma. Eno mladi! Izađi mala, izađi mala, izađi barnača. Hoću da te vidim, hoću da te vidim. Dajte glave. Evo ide Nevena, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica. Izgleda ko kraljica, eno ide nevjesta, preljepa je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Evo sam počeo. Ajde, nije bilo ovako, dobro, šta će? Može aplauz jedan, malo jači aplauz. Neće baš. Što nisu sad dužni nekog da diže. Ajde, Željko, moja primta, moj blagoslov, da budete zdravi, živi, da se naživi, da je sprako dobro. Alert, right?
You're gonna have to
Paste na kuma, morate. Ovo je te kuma, bez kuma nema ništa danas. Kum je nešto što! Slavo kume! Tam imate djeve, ovaj treći u Я все в душе, но то,
došle majke, sve ćemo za Manevića, za pijavnicu u Dubrovniku, pozdrav, ide naravno za sve vas, dragi gosti. Yeah.
naša zemlje. Dragara u plavu, brinit će se samo, ovdje će se nešto, ali malo nešto. Dragara u plavu, brinit će se samo, ovdje će se nešto, ali malo nešto. Pues
Kosova, kamermana Marano, za sve priče, za Kolovare Gorana, Kosova Marano, za sve prisute, Miša Bolića, da smo na veće za Bolje Rotevo, za Čupkuma, pećemo za Asima našega kralja i sve goste. Thank you.
si, i ja rozio pilja, koje brže ne ide po poraku. Rozio pilja, rozio pilja, koje brže neka piju prši. Udre za čoda domaćina, za nadeće, za piju i za neću ostale vrste. Gledaj se piju! Слушайте, приятели Валерий Сутер.